Pozdrav svima, evo čisto da se zahvalim svima vama koji ste me do sada pratili i gledali. Nadam se da vam je ovo dosadašnje ovaj gradivo koje sam pokazao pomoglo. Radim već nekih mjesec dana, za sad sam radio samo fakultet i što se zašto sam radio samo gradivo što se fakultetskog gradiva tiče. Drugari, malo mlađi drugari što idu u srednju osnovno, tek ću sad početi da radim. Počeo sam od fakultetskog gradiva zato što mi je tu sada i najsvežije gradivo. Prošli su ispiti što se tiče fizike, elektrotehnike, matematike, tu sam položio sa 10. Ne da se pohvalim, ovaj, čisto ako nešto znači, da li sam dobio neke dobre ocene, da li vam uopšte, gledate nekog lika koji uopšte nešto zna o fizici, elektrotehnici, matematici. Pa, mislim da dosta dobro znam. Što se tiče toga, mislim da su dosadašnje ocene moje tu i pokazale da znam. Bar što se fizike, elektrotehnike, matematike tiče, dobro, meni elektrotehnika spada, kako se zove, u fiziku. To je sam deo fizike, pošto ja studiram elektrotehniku u Subotici. Malo je ovaj efekt za elektrotehnika složenija nego na fakultetima, na primjer, samo fizike. Međutim, možda na fakultetu fizike je malo teža fizika nego ovo što sam do sadašnju odrađivao. Ako se, ne znam, pitate koliko ja učim, pa ja mislim da učim redovno dosta, a pitanje je kontinuitet. Nemojte sada čekati zadnju nedelju, zadnjih, ne znam, nija 5-6 dana, pa da onda krenete da učite neko gradivo. Od toga, mislim, onda će vam se svašta nešto u glavi, ne znam, napuniti, pa nećete baš moći, kako se zove, da to odradite kako treba. Svestan sam da i vi dosta radite i da možda sem fakulteta imate još neki posao. Tako da, ali bitno vam je da o kontinuitetu radite ono što zapravo učite na fakultetu. Nemojte čekati zadnji dan, krenite što pre, sleći će vam se. Što se tiče fizike, elektrotehnike, ja vam tu preporučujem da ako ste gledali moje videoklipove do sada ili koje ću još neke da stavim, do sad sam dosta i zadatak odradio, da ne morate sad vi učiti na pamet, uzimati zdravo za gotovo. Ja kad radim, uvek razmišljam dok radim. Ja skoro nikad nisam, jesam u nekim zadacima proveravao rešenja, ali ja kad sam radio zadatke, ja nisam sad uzeo sve skupa, krenuo da čitam iz nje šta, kako, gde, nego uvek sam razmišljao o tome, pa tek onda na kraju proverim da mi je rezultat dobar, ako nije vrati nazad. Ako sve nije dobro, krenem iz početka videoklip, tako da nije baš sam dosta vremena dao, kako se zove, pokušavajući. Najbolje po broju snimaka i po dužini videoklipa da baš i nije bilo lako. Ja mislim da sam odradio čak i više zadataka nego što vi odradite na fakultetu, na vašim vežbama, stvarno baš sam dosta radio. Našao sam neke snimke, zbirke zadataka, tako da to je bilo to. Šta još radim sem fakulteta? Pa ništa, treniram par borilačkih veština. Kickboks, boks manje i više, ali najviše se sam fokusirao na jednu borilačku veštinu, Wing Chun. To je više vaše popularno Kung Fu. To bi bilo to, kažem, eto. Koliko sam učio, pa iskreno ja sam krenuo učiti pre nego što mi je fakultet počeo. Ja, na primjer, nisam imao fiziku i elektrotehniku u srednjoj školi. Pauzirao sam jednu godinu. Pa sam, pre nego što mi je počeo fakultet, krenuo sam zapravo da učim unapred. Sreće, pa znam engleski, pa je bilo dosta videoklipova na engleskom. Nisam baš puno našao na srpskom da ima nekih videoklipova što se fizike tiče i elektrotehnike. Matematiku manje više, matematiku ja baš i nešto i puno ne volim. Ali, iz nje sam par, ne znam, videoklipova napravio. Možda ću sad praviti više kad bude dođu integrali i one odrađeni vama tamo. To bi bilo to, hvala što ste do sada gledali, hvala što ste me zapratili. Zamolio bih vas, ako nemate nešto pametno da komentarišete na mojim videoklipovima, nemojte, molim vas, komentarisati, to mi je samo. Odgovorit ću skoro na svaki komentar, ali ako nemate nešto pametno da kažete,
pohvalite ili ne, onda nemojte moja komentarisati. Tako da, pozdrav svima, srećno svima na ispitima i ono, uzdravlje.